Predsednik mreže inspektora Srbije Dragoman Paunović kaže da je cilj današnjih radionica razmena iskustava i uspostavljanje dobre prakse u inspekcijskom nadzoru kako bi svi inspektori na terenu postupali na jedinstven način kada je reč o primjeni propisa o bezbednosti učesnika u saobraćaju na javnom lokalnom putu. U okviru aktivnosti mreže inspektora Srbije danas nam je na programu jedna stručna radionica na kojoj će da se okupe saobraćajni inspektori iz više gradova Srbije, iz Beograda, iz Apatina, iz Kule i još nekih gradova, i oni će razmeniti svoje iskustva u vezi postupanja po njihovom posebnom zakonu. A poenta i cilj ovih druženja i ovih sastanaka je da inspektori iste struke razmene znanja i iskustva kako bi se njihova praksa ujednačila, odnosno kako bi inspektor po istoj upravnoj stvari postupao potpuno na isti način, bez obzira da li se to postupa u Pirotu, u Beogradu, u Paraćinu ili u nekom drugom mestu. Situaciju o bezbednosti saobraćaja na javnom lokalnom putu u Pirotu prezentovao je Igor Potić, saobraćajni inspektor Gradske uprave Pirot. Skup je organizovalo strukovno udruženje Mreže inspektora Srbije, a realizuje agencija Partneri Srbije. Što se tiče samog projekta, organizacija Partneri Srbije započela je sa Mrežom inspektora Srbije ovaj projekat februara 2019. Dakle, ove godine. Projekat ima jednu godinu predviđenu za trajanje, finansira ga USAID-u projekat Saradnja za ekonomski razvoj. U toku projekta smo, pored aktivnosti zbog koje smo se danas okupili, a to je ova studijska poseta, realizovali i mogu da istaknem kao najvažnije Dan inspektora Srbije, koji je realizovan ove godine u Čačku. Bilo je prisutno preko 700 inspektora svih nivoa i različitih, dakle, oblasti u kojima oni rade i deluju, i to nam je možda jedna od najznačajnijih aktivnosti što se tiče vidljivosti samog udruženja, jer smo na taj način pokušali da pokažemo javnosti kakvo je udruženje u pitanju, da zaista zaslužuje status strukovnog udruženja i da kao takvo može biti pokretač promena i uopšte boljeg položaja inspektora u društvu. Naredni skup mreže inspektora biće organizovan u Šapcu krajem meseca, a tema je postupanje ekoloških inspektora.